Pozdrav društvo i dobrodošli nazad u još jedan gameplay Dota 2. Ovog puta igramo sa Enigmom, kao što možete da vidite, i idemo u šumarak. A ćemo da ostavimo za početak Last Hits Denied. Nisam izbacio gameplay tu par dana zato što sam sada bio radio pregled dana dva za ovaj Manila Major. I ono, brate, to je svaki game sam gledao skoro od početka do kraja, maltene, sa malo kao ubrzanim, ja kao bi sad ovako malo ubrzo. I onda čekam neki team fight i onda kad se desi nešto, i onda kao snimam ovo ono, pa sam sve to napravio. Fino ispalo pregled dana dva na Manila Majoru. Drugar je pravio za dan jedan pregled. I ono, šta je znam, treba da se pokrije taj turnir, da tako kažem. Onda sam se baš onako izjebao s ovim farmanjem. Ali evo nas, imam da najavim danas još nešto, da li će biti pre ili posle već ovog gameplaya koji sada gledate, ne znam, nije ni bitno. Bitno je da imam to nešto da najavim i nadam se da će da će nam se svidjeti za on. Možda neko već zna o čemu se radi, možda neko ne zna, možda ste već vidjeli ako je izašlo. Ali sve u svemu, zaista sam srećan što ću da najavim to i što ćete vi moći da budete deo toga, tako da nadam se da ću uspeti i vas malo da angažujem da budete deo mog kanala, ne samo kao kao ljudi koji gledaju, ajde, neki youtuberi to kažu fanovi, neki youtuberi kažu pratioci, neki, nemam pojma, ja ne volim da zovem vas koji gledate moje klipove kao nekim, ne znam, fanovima, ili ovo ili ono, jednostavno nisam u tom fazonu, tako da ne znam jednostavno kako da vam se obratim gledaocima, ajde, gledate video klipove, pa možda tako. Sve u svemu, kažem, nadam se da će da ćete to prihvatiti onako fino, zato što zaista želim da, kao što sam već napomenuo, da budete u fazonu uključeni malo više u moj kanal, ne samo kao ljudi koji gledaju moje klipove, nego malo i da učestvujete i da budete možda u jednom od njih. Tako da to je cool, bar meni. E sad, vidjet ćemo. Ima tu još dosta ideja i planova, verujte mi. Ako zvučim malo smoreno, sad sam, evo, bukvalno nema 10 minuta kako sam ustao. Ima jedno 20 minuta, ajde neka bude, da ne lažem. Ima jedno 20 minuta kako sam ustao. I ono rekao, ajde da snimam, mora danas da se izbaci gameplay. Ovo sam igrao, inače pre par dana, mislim čak da je bilo, ne znam koji je danas, mislim da je bilo 5. juna da sam igrao ovaj game, da čak kad sam skidao da ovaj replay, sam kako se zove video datum, ali je bio brutalan, zato što ja obožavam da igram Enigmu i zaista s njim imam neke žestoke momente sa Black Hole-om, tako da i rešio sam ono, ajde igram malo Enigmu, nisam ga stvarno davno igrao, mogli bi. On mi je jedan od omiljenih jungle heroja, tako da ono. E da, imam nešto da spitam. E taj naprijed kad stisnem jednu dugmenicu na tastaturi, nestane HUD, nestane apsolutno sve. Stisnem drugo, vrati se. Možete da vidite. E. I sad mene zanima, kad ja ugasim HUD, ja želim da mi ostane ovaj gore tab, gde se vide heroji samo. Znači od paka, pa onda ide Nature Prophet Slug, bla bla bla, i ide tako sve do Invokera, znači samo taj deo da mi ostane. Kad ugasim sve i da mi ostavi ovo sa strane, na primjer, Kunkka Activate an Illusion Rune.
Volio bi te dve stvari da mi ostanu samo. Pa ako neko se razume u ovo, to je sakrivanje huda bukvalno u Doti 2. To ste videli sigurno po ovim većim kanalima kad prave top 10 ili tako neke gluposti, nemam pojma, pa isključe hud, pa se pitate di je hud, kako to rade. Ovo, tako da, da, ima jednostavno CFG, brate, se skin, nije teško, ako nekome možda to treba, ne znam samo zašto, ali ajde, to je jednako, ako ne snimate Dota, onda to neće trebati, faktički, tako da. Ali ako radite nešto sa Dotom, onda, na primjer kao što je bio prošli Easy Game sa Skywrath Mage, tu sam ugasio bio, kako se zove, hood, ali mi se ne sviđa što se sa leve strane nije videlo ko je uzimao killove i nije se videlo gore ovi heroji. A znam da može, znam da postoji caka zato što sam video negde, neki videoklipovi sadrže samo taj gornji deo i to kao kad s leve strane izađe ko je koga ubio, ko je uzao koju runu i tako to. Te dve stvari bi voleo da mi se vide, a ovo ostalo ne. Vjerojatno postoji tu neka podešavanja koja ja ne znam. Zato kažem, ako neko se razume u to, neka pomoć bi jako dobro došla. Bio bi vam zahvalan. Ako ne, nikom ništa. Ono što se... Ono čemu se, tačnije, radujem jako jeste... kraj Manila Majora, koji će biti 12. juna, to je finalno, to je valjda nedelja u pitanju. I ja sam do sada od svakog dana, sem ono po grupnim fazama, jedino ja mislim da nisam uzimao, pošto to su grupne faze, to baš i ono... Ne kažem da su dosadni mečevi daleko od toga, nego mislim da to jedino nisam snimao, ali sam snimao dan 1, dan 2, bit će dan 3 danas. Danas je dan 3, mislim već je prošao, koliko ja znam. Bilo je samo dva meča. Best of 3. Tako da nema puno. Mislim da je sutra pauza, u petak, i onda subota i nedelja su finalni dani. A snimio sam i pre dana 1, onda su to bile već neke grupne faze i dalje, ja mislim. Ali dobro, sve u svemu, šta hoću da uradim, hoću da uradim jedan filmić za Manila Major, koji će biti na mom kanalu. Pošto ove preglede dana ne radim kod mene na kanalu, za one koji znaju, za one koji ne znaju, nebitno, tamo na Dota 2 Srbija. Tamo radim kao editor, pa tako pokrivam povremeno i s vremena na vreme neke stvari. Pa sam tako uradio pregled dana 2, drugi radio pregled dana 1, to sam već napomenuo. Možete vidjeti kako to fino izgleda, mislim, to su sve gameovi iz Manila Majora. Prvo potezi, tako te gluposti, ono kao samo team fightevi, najzanimljiviji delovi, tako da ono, cool je. A ja ću da vidim da napravim sad taj film, će možda izaći nedelju dana posle Majora. Jel, zavisi koliko će meni trebati da završim, jel, hoću da ga uradim, da probam da ga uradim kao filmić, ako uspem, ako ne uspem, jebi ga, ali ja ću ga uradim kao neki filmić, onako da počinje nešto sasvim nebitno, pa da se završi sa onako ono kao main eventom, ako me razumete. Iskren da budem, ideju sam dobio od Holy Hexera, pošto nisam ni znao da je on to uradio, to nisam ni gledao nikad. Neću da bude ono kao, kao ja sam došao na tu ideju, neću da ispadne tako nešto, jednostavno. Gledao sam, Holy Hexer je uradio kao tako neki mini filmić prošle godine za International 2015. Quantum ću raditi i ove godine za International 16. I traje, boga mi, taj filmić jedno 30-40 minuta, tako nešto, i onako kreće od prvog dana pa do poslednjeg, ali pokrije samo International. Dobra, i prošle godine je bio ovako neki major. Manila major kao ove godine, ali... Što da ne? Mislim da fino izgleda, može dosta da se vidi dobrih poteza i ljudi koji su jednostavno... koji nisu mogli da pogledaju mečeve ili nisu kasnije našli highlights ili tako nešto, mislim da će to biti dosta dobro za njih. Tako da, na tome isto takođe radim. Taman koristim ovaj farm u šumi sa Enigmom, pošto je dosadan kuđavo.
da mogu da pričam tako o nekim malim stvarima, pa ćemo onda malo pričamo o gameu, pošto vam za sad samo farmam, hoću da isfarmam dagger. U ovom gameu sam se jako svađao sa Slarkom, to znam. Nervirao me čovjek jako. Kao on je prvo i te gluposti. Čujete da pijem nešto? Pijem kafu, dođem sebi. Kad već nemam kome. Dođi sebi kad već nemaš kome. Here I am. I, da sad sam šta da kažem. Nemam pojma, sad sam zapucu čoveče. Čoveče. Za taj film i dobro, to je okej, ta najava. E da. Jedna ispravka za one Gear Best. Ko je gledao klipove, ko nije, nije ni bitno. Ovaj, Gear Best je sajt na kojem kao možete dobijete nešto za džabe. E sad šta je fazon? Fazon je što je masa ljudi... Ovaj... izbacila video, mislim masa kao nekih youtubera. Što većih, što manjih, hajde za veće youtubere, poštujem. Zato što jednostavno može lepo da se sarađuje sa njima. A što se tiče ovaj, manjih ovih, to je ono kao je čisto da napucam view-e tako što ćemo da napravimo video kako se dobije nešto besplatno, će ljudi odmah da kliknu. Daj vidimo kako se dobije besplatno. To je to, tako je Slark rikno. A tu je nešto pisao. Sad ću piši nešto na ruskom. Uljati. Da, da. Najbitnije je da si ti mrtav, druže. Ja uvijek kažem sa Enigmom, brate. Ako gankujete nešto, ili... ne morate black hole da bacate isključivo da uhvatite pet čoveka, to je toliko nebitno. A s obzirom da je Slark definitivno veći deveti level, znači mogu da uđe ulti, mogu da pobegne, šta god. Secure kill. Da je neko drugi bio u pitanju, eventualno možda ne bi iskoristio ulti ili bi uspeli da ga ubijemo bez pa bi ga sačuvao, ali ovako... ovakav kill jednostavno ne smije se propusti na Slarka. Tako da da. Ovo, i da, za taj Gear Best, nebitno. Nije onako kako je tačno u videu rečeno, ja se izvinjavam, ali nigde nije pisalo, nigde nisu pisale prave informacije za Gear Best, kako oni daju besplatne stvari vama. Tačnije, ne daju vam besplatne stvari, nego vam daju besplatan kupon, gift, kao neki gift card, ne znam. Ovdje su me navatali pizde. Koji je u vrednosti od 5 do 100 dolara. E sad, da li ćete dobiti 5 ili 100 dolara kupon, sve zavisi od toga koliko vam je jak kanal, koliko ljudi vas gleda, koliko ljudi vas prati i tako dalje, da li imate neke sajteve dodatne i tako dalje i tako bliže, znači mnogo toga zavisi. I ovo, mislim da jednostavno ljudi koji imaju jako malo subscribera ili koji uopšte se ne bave ni YouTube-om ni Face-om, to sam već napomenuo i to je istina. To je ispravna informacija, znači nema šanse da nema šanse da dobijete nešto ukoliko jednostavno se ne bavite ničim. Znači YouTube-om, nekim sajtem, blogom ili tako nešto. Jednostavno morate da imate neki source pregleda da bi oni rekli ok, on ima, njega ljudi gledaju, može nešto da se iskombinuje. E sad uopšte kako dobiti? Čak i ako imate sve to, vi morate jednostavno kupiti neki proizvod od njih, uraditi recenziju tog proizvoda i onda im se javiti nazad. Jedino ako imate tipa 50.000 subscribera, mislim da će onda da prihvate odmah saradnju sa vama. U drugom slučaju, to jest suprotnoma je tako da se izrazim, neće. Ja sam poslao već dva puta, jedno sam se zajebao, poslao sam slučajno link od mog YouTube kanala, baš Facebook stranice i valjda Twittera, mislim Twittera koji
ja ne znam, ja samo tomu podelim video, ja... Iskreno se, da kažem, ja sam i noob za ovaj... Glupi pak. Ovej, ali dobro, bili smo opet ovog... Slatka. Šta sad da kažem? Sad opet pizdi budala. Da, sve o svemu to sam se prvi put zajebao, pa sam onda kao poslali kao morate pošaljite link nekog proizvoda koji ste uradili recenziju, ne znam, pičke materine, ako aha, kao da, okej. Kao zajebao sam se, jedan sam poslao, mislim ne kao nego stvarno, ne znam zašto sam poslao te linkove, ali... Jedan sam poslao link lepo onog videa koji sam radio za GearBest i link onog bloga što sam pisao za GearBest. I na Twitteru što sam tweetovao i kao hashtag GearBest, ovo ono, da ljudi vide, oni tamo da vide jednostavno da sam... Da sam se trudio i rekli su da sam se stvarno potrudio i da sve to jako lepo izgleda, ali nažalost ne mogu da mi daju taj free kao kupon. Zato što jednostavno ne postoji recenzija za neki određeni proizvod. Ja sam pitao, znači šta, postoji jedna jedina, postoji jedan jedini način da se dobije, ovaj, da se dobije kao taj gift kupon kart, jedino tako što ćemo kao da... Ono sam čekao Invokera, bacio sam strike, ne znam zašto nije bacio, ali dobro. Posle 16 godina, bravo. Ovaj, tako da, ovaj, su mi javili da ne mogu da mi daju, nego kao da mora bla bla bla. Da se napravi recenzija, ili kao postoji druga mogućnost, to je kao nije druga mogućnost, nego da, pošto na sajtu možete skupiti neke bodove koji su u fazonu određenih para, da kažemo tako. Znači, lupam... koliko, valjda, nula... Nula, ne... Kako te ide? 400 bodova... Da, 100 bodova je 1 dolar. I sad vi možete skupljati bodove, koji vam, jel, služe da ih bukvalno prebacite, to jest automatski se prebacuju u pare, dolare. I te bodove možete skupljati tako što ćete pozivati prijatelje da dođu da se registruju i tako dalje, tako bliže. Da popunite profil tamo i tako dalje, ali sve su to neki sitni bodovi. I oni su meni izašli u susret i rekli su da ono što oni mogu da urade jeste da mi daju 400 poena, što je u prevodu 4 dolara, da bi ja imao mogućnosti nešto da pazarim u njih i da uradim recenziju i da mi se onda javim. Kad uradim recenziju nekog videa i kad kupim nešto s njihovog sajta. Ja sam onako odlično, može naravno. Sad čekam i prebace bodove, pošto treba 3 do 5 ranih dana da bi se to odradilo. Tako da možda su već ubacili, nisam danas proveravao. Ako nisu danas, možda će sutra. Ako ne sutra, onda definitivno tek u ponedeljak. Pošto subota i nedelja su neradni dani, jel? Svugde je sem u Srbiji. Tako da, ovaj, čekam to i onda ja mogu jednostavno da uplatim još koji dolar i da pazarim nešto fino od njih. Tako da ću ja odmah, najvjerovatnije, uzeti onaj mikrofon koji sam i zatražio od njih. Je li mikrofon dosta dobar? Gledao sam recenziju na YouTube-u i sasvim solidan. Mene ovaj mikrofon nervira samo iz jednog prostog razloga, to je zato što mi uvek, ako ga malo udaljim od usta, onda se ni ne čuje mnogo. Kada ovako držim približno, nervira me jako što se čuje svaki zvuk koji ne bi trebalo se čuje, bukvalno. I to su oni iritantni zvuci, kao što je ovaj. Samo sam ćutao da ispratimo, ja ne znam zašto je ovo upaljeno. Znači, bukvalno ja kad progutam, to se čuje na mikrofonu i meni to nervira. Meni to strašno i strahovito nervira, da se tako izrazi. Znači, stvarno nema nikakvog smisla. Ali dobro, sve o svemu. Zbog toga me nervira, inače mikrofon daje ok, sasvim ok zvuk za pare, jel, koliko koštaju slušalice, s obzirom da je sa slušalica.
Ali ovaj mikrofon dolazi s onim stalkom i baš onako fin. I mislim da je mnogo, mnogo profesionalniji. I mislim da će zvuk biti još bolji. Tako da, a jako malo košta inače i zbog toga jednostavno želim da da pazarim taj mikrofon, uradim recenziju, pa ćemo imamo dalje. Znači sve u svemu, fora je da nešto pazarite od njih i ako ste ozbiljni, ako imate neki izvor nečega, možete zatražiti te poene od njih. Nemojte tražiti, ako nemate ništa, neće vam dati jednostavno. Oni su se sami ponudili da daju te poene, ja sam pitao da li postoji neki drugi način da se dobije, da se da sredimo neku saradnju na foru, a da nije da ja sad kupim odmah nešto od vas i tako dalje, s obzirom da možda neko nema para da pazari nešto i, a jednostavno želi da radi neku saradnju sa njima, tako da su stvarno ispali ok tako što su dali te poene, što su rekli, možemo da vam damo 400 poena, što je 4 dolara, 400 dolara, što je 4 dolara. Ja svako čekam da mi stigne PayPal, već je ono koliko, dve nedelje otprilike, još nije stigla kartica, ja stvarno ne znam šta se dešava. Mislim, znam Srbija, eto šta se dešava. Tako da, to me malo nervira, ali čekam PayPal da bi mogao da ga koristim, jel? Može da se plaća, da se uplaćuje, tj. Da se kupuje i da se prima novac na PayPal, sad je u Srbiji sve to normalno, samo nikako da stigne. Tako da ono, kao naravno, sve će uskoro da stigne, da mogu da uplatim još koji dinar i da pazim taj mikrofon. Sad jedino isto što je fora, firma je američka, tako da treba dosta dana da stigne, valjda od 25 do 50 radnih dana. Znači, možda se čeka čak i 2 meseca da biste primili taj paket. Ko je mene ubio? Profet iz drva, bret. Da, tako da... Samo malo. Tako da, da, to je priča za GearBest. Ali sad da ja skidem ili da prepravljam video, jednostavno... Jednostavno, eto, to ko me prati, sad će da čuje te informacije, pa to je to. Šta je sad radim, nisam znao, jer nigde nema onako detaljna informacija. Da vi jednostavno, ako želite gift card, morate da uradite recenziju. Baš nekog proizvoda koji ste pazarili od njih, znači to mi je onako malo bilo bez veze, pošto nigde ne piše. Beži, beži slatko čime vidi. Obožavam Enigmu, stvarno jako moćan heroj. Ovo spektralno kretanje nekad je bilo baš onako zanimljivo. A Slark je mi bio nubina, ju. Dečko, nije imao veze s mozgom. Uspio sam da pobegnem ovde. I još jedna stvar. Sam teo da vam kažem. Sad ovo možda bi trebao da ostavim za drugi video.
neću sad ništa da govorim o tome. Ostaću za jedan poseban video, samo o tome će biti. Pa ću tu da pričam detalje i sve ostalo kada se desi. Sad se još nije desilo, tako da... Mislim, desit će se, ja mislim, sigurno, ali... A da, jedna stvar isto još što sam teo da pričam. Ja sam sa Maker Studios u partnerstvu sa tom mrežom. I sećam se kada sam krenuo sa YouTube-om i kada mi je bio potreban taj kao ta neka mreža, jel, treće lice zbog igrica da bi mogu da snimam bez copyrighta i tako dalje. Jednostavno gde god da sam se raspitivao i gde god da sam čitao nešto, bilo je u fazonu kao makersi, ne, kao oni su loši, ovo ono, kao loši su za male kanale. Ja nisam slušao budala i ušao sam, ipak sam zatražio partnerstvo sa njima i dobio sam i sve to bilo cool, kao bla bla bla, i eto sad posle koliko, 3 godine sa njima, ja sam rešio da izađem iz mreže. Zato što mislim da jednostavno uopšte imaju, mogu da vam nabrojim bar 10 stvari koje mi se uopšte ne sviđaju kod Makersa i nema jednostavno smisla da ostanem sa njima. Mislim da uopšte nemam nikakvu pomoć, nikakvu vajdu od njih. I još neke lične probleme koje me jednostavno nerviraju, koji nisu ni toliko bitni, bitni su samo, bitno je to samo da nema smisla jednostavno. Nisam teo da upadam još. Fora je što imam, što nema mana za Black Hole, inače bi ga ja... No, baš smo ubili Nature Prophet, a mala pizda od slatke pobjegla. I sve u svemu, kao na foru, ugovor je bio potpisan na godinu dana, prvo s njima, pa su mi onda produžili opet na godinu dana. To je bilo 2013. do 2014. pa 2014. do 2015. I kao 2015. godine su oni meni produžili ljudi ugovor 2017. kao, znaš. A nigde mi nije, niko mi nije obavestio o tome, niti bilo gde šta pisalo, znači nema informacije. Kao 2017. mislim, u fazonu kao 2 godine, znaš. Sad samo kada potpišete ugovor na tipu godinu dve, nebitno, to znači da ne možete da izađete iz mreže u tom periodu. Oni mogu da vam prekinu ugovor ukoliko oni nađu neki svoj način, jel, to je neki svoj razlog, ali vi ne možete da tražite da izađete iz mreže zato što je kao nije prošlo toliko koliko piše u ugovoru. Međutim, meni niko nije obavestio da će taj, da će prošle godine, 2015. da mi produžu ugovor na 2 godine, ne na godinu dana. I što je najgore, oni automatski produžuju ljudi ugovor, a ukoliko ti nećeš, onda moraš kao da si na foru, da se javiš 30 dana pre nego što ti istekne ugovor. Zato sam znao, ali nisam znao da produžuju ugovor na kao 2 godine odjednom. I hoću preći u drugu mrežu, ta druga mreža se zove Curse Union for Gamers. Ja mislim da je stvarno, stvarno dobro, gledao sam i recenzije i mišljenje drugih ljudi i tako dalje, niko, ali bukvalno niko se nije žalio na njih. Jedna od najboljih stvari koje mi se sviđa kod njih jeste što nemate ugovor na godinu 2-5. Možete da odete kao hoćete bukvalno, tako da jako veliki plus. I još dosta stvari koje mi se mnogo više sviđaju nego kod Makersa. I ja lepo rekao, aj prvo da pitam za Curse, pošto znam da ne primaju svakog i da onako detaljno pogledaju kanal i sve to, i ako stvarno možeš da uđeš kod njih u mrežu, onda si na konju, bukvalno, i da imaš dobar kanal i tako dalje, rekao aj prvo da proverim. I oni mi se jave posle 24 sata, kaže čestitamo, može, sve super.
ja srećen ko mali majmun, ali ne možete biti partneri sa dve mreže odjednom. Znači, prvo morate da izđete iz jedne. Ja pustim ovim šabanima poruku, baš me nerviraju. Pustim im poruku, email, tačnije da hoću da izađem iz mreže, oni meni odgovore posle 7 dana, normalno to ništa, ništa čudno. I kao ne možete. Kao ne možete izađete, zato što im je ugovor od 2017. I tako te neke pičke materine, i kao zašto želite da, da kao napustite Makers i tako dalje. Tako da su me baš iznervirali, tako da svi ono, a vi ako imate možda neke planove da krenete da snimate jednog dana ili nešto, i ako vam bude bila potrebna mreža da budete partneri sa nekim, zaobiđite Makers u širokom luku, brate, zato što po meni jako, jako je glupo održati nekog, pogotovo ako je mali kanal, jer oni nemaju ono baš ništa od mene, jer ja ne zarađujem 500.000 dolara kao neki veliki youtuberi mesečno, pa da oni imaju nešto od toga. Oni uzimaju 30% vaše zarade. Mislim, ako ćemo pričamo o zaradi, bolje da vam ne pričam. Uopšte, pitali biste se zašto ja uopšte snimam, ono kao, kad ne uzimam ni dinara od ovoga. Ja sam, dovoljno će biti da kažem da samo za pretprošli mesec sam uzeo ukupno sve. Znači, kada su skinuli tih 30%, kad su uzeli svoje 30%, meni je ostalo 4 dolara. 4 dolara je meni ostalo. Kad su uzeli 30%. I sad vi dolite što tih nekih 30% nebitno, znači tu možda sam zaradio 5,5-6 dolara. Za ceo mesec. Za ceo mesec snimanja, i jebavanja, i svega ostaloga, ja sam zaradio 5 dolara. I oni uzmu 30% toga. Pa šta vi, majmuni, imate od mene, brate? Pa da me držite pod ugovorom. Znači, to, na to sam mislio. Jednostavno, Makersi nemaju smisla ukoliko niste veliki kanal. Njih jeste kupio Disney. Disney je, mislim, alo, ljudi Disney, razumeš, velika kompanija, sve. Ali niko od njih, znači, u Makersima, bla, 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 niko neće da ulaže u male kanale, svi ulažu u velike, zato što od velikih kanala imaju pare. Od malih nemaju. Ali mi nije jasno zašto male drže u... pod ugovorom. Da, baš su nas onako klali bili dosta i bilo je dosta kilova ovdje, kao što možete vidjeti. Tako da savjet za sve one koje žele možda neku mrežu, nešto, nemojte kod Makersa, brate, biti ono, sjebat ćete se i mene to jako nervira. Čuli ste moju čit, ono, kao ogromnu zaradu. Inače, pošto PayPal nemam i dalje, a i PayPal je stigao tek prošle godine, znači ja sam morao biti, kad sam bio plaćen, bio sam plaćen tako što oni pošalju ček, vjerujete u banku i unovči taj ček. E sad, kada ste dobijeli ček? Ček ste dobijeli kada vam pređe 50 dolara. Znači, kada vaša zarada pređe 50 dolara, onda dobijete ček koji čekate 15 dana da vam stigne. Znači, oni ga kao pošalju prvog u mesecu i on stigne tamo negde 15. To je između 10. i 15. u mesecu i onda vi morate da se cimate do banke, čekate tamo redove, gubite se tamo, brate, ono, banka kao banka, ali tako. Solo Black Hole, ono, gospodina Profeta. Tako da, ovaj, ono, bilo je baš cimanje i kažem to samo ako pređete 50 dolara. 50 dolara je faktički jako teško preći, ali ja to upravo sam rekao koliko meni ostane mesečno. Znači, 4-5 dolara, nek bude 5 dolara mesečno, mislim, koliko to je 50, 15, 20, 25, šta je to? Mislim, ako, znaš, ono, bilo je nekada je bila kao neka veća zarada, ne kažem, imali su neke ponude da radite neke klipove, da se takmičite, pa ako osvojite neko mesto, dobijete neke pare i tako dalje, tako bliže. Tako da je to bilo okej i tada sam mogao da uzmem malo veću kintu. Međutim, malo veću kintu mislim na tipa 20 dolara, brate.
nije to ništa wow. Tako da, ja faktički nemam zaradu od ovoga uopšte. I zbog toga me strašno nervira, zbog čega oni žele da me drže sa njima, pod ugovorom. Znači, manite me jednostavno. Ja sam i dalje jako mali kanal za njih, tako da, mislim, uopšteno ja sam mali kanal, tako da, ono, ne vidim poentu držanja nekog na dve godine koji ima zaradu 5 dolara mesečno i ti mu uzmeš 30% od toga, mislim, ako ti je toliko zinulo dupe za pare, onda stvarno kompanija treba da stavi prst na čelo i da razmisli malo o sebi. A nema veze, baš sam počeo da ih hejtujem. I boli me uvo. I kažem, ima toliko dosta drugih kompanija koje se mnogo više cimaju za manje kanale. I mislim da, da posle ovako nekog iskustva, ako budem morao da čekam, ja ću pokušati nekako da ih nagovorim, da me jednostavno ostave. Da me izbace iz njihovog programa. I vidjet ćemo ovaj, kako će sve to da deluje, ali ukoliko ne uspem ništa, morat ću čekam sledeću godinu, okej. Ali čak jednog dana, ako budem imao 1 milion subscribera, nikad u životu se neću vratiti njima. Baš iz te priče, zato što su u fazonu, aha, kao ti, ako imaš dosta suba, ako imaš dosta view-a, ako mi imamo nešto od tebe, kao, mi ćemo tebi da damo još partnerstvo, znaš. Znači, ako si ti veliki kanal, ti već dovoljno imaš za sebe da sam napreduješ. Možeš sam da kontaktiraš ljude sa kojima želiš da budeš partner, koji će vjerovatno da prihvate. Black Hole na 3! Ovaj... Znači imaš dovoljno si jak da možeš sam da tražiš partnere. I dovoljno si jak da možeš sam da organizuješ sebi dalji rad, da jednostavno gledaš da li ti neko odgovara ili ti ne odgovara i tako dalje, tako bliže. Znači, jednostavno samo treba malo da se iscimaš onda i ništa drugo. Jer si ti već dovoljno velik kanal i mislim da nema potrebe da ti da tebi treba uopšte pomoć od nekoga. Tako da je to po meni s jedne strane normalna stvar, s druge strane nije normalno da mali kanali koji, mislim, ja mogu da se javim sad bilo kome, ja znam da ću biti odbijen. Da li za saradnju, da li za partnerstvo, ja ću biti odbijen, zato što ja nemam dovoljno pregleda, nemam dovoljno onog. I to je normalno. Ljudi, sponzori tačnije, koji vam daju nešto da prikazujete ili koji vam šalju nešto za džabe ili ovo ili ono, žele za uzvrat ljude koji će gledati to, koji će oceniti to, koji će možda kupiti to sa vaše kanala. Znači, vi dođete kao neki TV kanal koji ima reklame. Sad, ako vi nemate dovoljno ljudi koji će to da pogleda, oni neće vas stave, oni neće da vam daju sponzorstvo, neće vam daju taj kao partnership, jel? Zašto ste mali kanal? Ako ste veliki kanal i vi kažete nekoj kompaniji, e, brate, hoćemo da radimo neko partnerstvo, ovo, ono, i oni kao, ajde, vidimo, znaš, koliko ima subscribera, kao, opa, kao 300.000 subscribera. Milionske preglede na YouTube kanalu mesečno. Može, evo ti, druže, bez problema. Dakle, vi kao 2.000 subscribera. I ne znam ja koliko bio mesečno. Ne. Kao šta mi imamo od toga? To je taj YouTube marketing, to je to sve što postoji. Nije sve to tako jednostavno, nije sve to tako lako. I zato kažem, vjerojatno se pitate onda zašto ja uopšte radim ovo, ali ja radim ovo zato što volim, ljudi. Fantasy Point. Dobar, sviđa mi se. Ajde samo da vidimo, dosta sam srao nekih stvarima, ali... Kills. Ja imam 5 kilova, 4 asistencije, 4 smrti i 20 asistencija. Pak i Slavki imaju najviše kilova ovdje. Što se tiče levela, tu sam, 23. level sam. Skoro najveći, tu je Invoker iznad mene. Ovdje sam trebao da uskočim, ja sam Black Hole-om, ali sam uskočio na malo čudno mesto i tu sam bio stanovan i zajeban i bla bla bla. Bilo je bez veze. Slark je uzu gem, to je bilo malo bez veze. Immortality.
Da, tako da to je što se tiče hero levela, experience per minute, uzimao sam dobar experience per minute, boga mi 760 za enigmu je okej. Okay. Net worth, bio sam isto drugi. Jedino invoker bio ispred mene, koliko ja mogu da vidim current goal, naravno koliko sad trenutno goal da imam, nije ni bitno. Buyback. Fantasy point. Treba sam da uletim, vjerovatno dok ćem BKB i odmah da uletim, ali jebi ga. Nisam teo. Uvatio bi Petar u Black Hole, već svi su bili u pitu. To bi bilo 6 miliona dolara Black Hole vreden. Kako bi, kako bi nazvali to, vi procasteri i ostali na tim profesionalnim turnirima, kao što su nazvali kao 6 miliona slam dunk. Što realno nije bio samo slam dunk. Ono, Earth Shakera bilo je i... Dok moji su pušali, ovo isto kao nešto vrzmo i dalje, ali nije me napao, nije ništa uradio. Realno nije ni mogu da me ubije, možda je mogao. Ne verujemo, možda. Kao što vidite, pravim jedan lep item koji zove Refresher. To je na Enigmi dosta dobar item. Nisam imao Black Hole. I ovdje sam ubio ono kao... Kunku. Sam Kunku ubio? Da. Dominating Strike. Mislim, nije mi jasno kako ne mogu da, kako nije mogao da se teleporte unutra. Jel sam ja, ne znam, možda sam, ne znam, možda ni ne može stvarno, otko znam. Opa, izvinjam se. Bio je zajeban game, ja sam mislio da će mi ovaj game da puknemo zasigurno, da nema šanse da dobijemo. Su imali taj, znači sad ti jebote Timber, Slark, Lifestealer, Invoker, brate. To su sad četiri heroja koji su non-stop pikovane. Ako vidim onog Lifestealera, brate, još ako zna da se igra, mislim, ako igraš zna da igra s njim, pa tu nemaš šans da dobiješ game, brate, protiv njega. Mislim, imaš, ne kažem da nemaš, ljudi ne znaju kako da kontriraju ostale heroje i onda zbog toga jednostavno ne možeš nikad dobiti. Možda imaš u timu još jednog koji će da igra fantastično, ali opet i dvoje na petoro da se igra, nema šanse, kad imate, lupam, dvoje, troje nubova u timu koji će da nafidaju. Ali dobro. Sve sam ubio je game sad na baš Manili Majoru. Taj game sam radio za pregled dana dva. Možda sam iskoristio Black Hole na... Dobro sam double kill Slark i Timber. Super je bilo. I ja mislim da uskoro imam. Ali ceo game je pisao nešto na tom njegovom ruskom, koji već jezik je, nije ni bitno. Evo ga, vataj ga! Ovaj...
Još malo pa završen refresher. Ovaj game smo izvukli Invoker i ja. Ja sam imao dosta dobre black hole-ove. Invoker je isto, kažemo, ok igrao. Ovdje imamo kills. Da, imao je zaista... U početku je bio onako malo bez veze, ali onda je počeo baš da igra fino. Plus moji black hole-ovi i to, uspeli smo da ih razbijamo, zato što su nas razbijali baš ono... ceo game, faktički, od početka. I baš me ono... Bio sam 100% siguran da je ovaj game bio završen, šta mu negde 30. minut. Ali ne znam kako smo uspjeli da uopšte dođemo do 45. minuta ovako da... Da smo i dalje u igri. Sad opet... Spectre je bila očajna, Weaver. Eno to je bio nešto, ne? Mi da blinkam Weaveru, dođi pokupi, nemoj slagno da pokupimo nas pojede, brate, ko budale, on u pečku ide farma, boli go. Nije tako blame kao. Strašno. Strašno, strašno, dok ga brana jednog dana nije gumom izbrisao. Black hole za 25 sekundi plus refresher orb, maco, idemo, ludilo zezanje, bacit ćemo black hole, igrat ćemo se sa njima. Šalim se, jedan sam, ali imao onaj jedan klip da sam vatio petora njih black hole plus refresher, brate, onaj mini klip što sam izbacio, baš je bio bruka, brate. Troje sam navato. Bacio se drugi black hole samo zbog Slarka da ne pobegne. Slark nema buyback koliko ja znam, tako da je ovo bilo fantastično. Ali troje sam navato, prvi black hole bilo je ekstra. Koji idemo dalje. Sad pušamo. Mislim ne pušamo, pušam ja dok moj team juri pakam. Ja sam bio u fazonu, moj posao je ovdje obavljen, ja idem da pušam, a vi ako hoćete ubite paka, ako nećete pušajte. Weaver naravno ode da farma, Fenge ode tamo negde levo, jedino Invoker došao na mid. Mislim da je tu i Spectre, samo što se ne vidi od glava tog Invokera. Tako da, ebem li ga. Sad pa smo mid već rastorili, ja rekao, okej, nema potrebe ići na mid, dajmo na bot. Pa sam seko lane i rekvajmo. Čekaj, šta ćeš mi kaži, samo da Kunkka ima buyback. Imao je i Timber. Samo što je Timber uskoro živ, pa zato se vjerojatno nije buybackovo. Uš. Nic skillova, nit ništa, imao sam sad samo stun, pa sam gledao da kada uletim i tako dalje, da, bar sam imao PKB. Neko drugo, vajemo mi nazad. Puša nam top jako, a bio i Nature Prophet na midu, tako da ono... Da, što sam radio pregled dana za dan 2, bilo je ovaj... Bio je lifestealer, ne znam koga je igrao. Perfektan lifestealer, 13-0 imao skoro dečko. Znači ne možeš, jednostavno ne možeš. Taj lifestealer je, ne znam, prošli, pretprošli patch, ljudi nisu znali za njega, brate. Kad se pikuje lifestealer, svi su bili u fazonu, brate, lifestealer, kao... Nikoga nije gledao ozbiljno, kao ozbiljno carry-a, svi su ga gledali kao ono... Ne znam, nemam pojma. Ne znam šta se desilo s tim herojem. Ne znam šta se desilo s tim herojem.
Ma isekli smo ih na brzinu, da pušta na sve. Kao mi kaze Slark. Ja sam ovde namenu za Blade Mail. Sam bio u fazonu kao... Mnogo damage-a, kad krenu mene da lupaju, vrati, mnogo damage-a mi ovaj, se skine i... Ako treba mi neki Blade Mail, nešto... Da me mane, da me manu na miru. Čekaj, ako uključim BKB, kogod, mislim, Kunkka, Slark, Buck, Nature Prophet, imaju jak physical damage na mene, tako da... Iako sam imao... I tim oko sebi, tako da, rekao, daj da kupim Blade Mail, koga jebe. Dođi Kunkka, daj da završimo lepo sa svim mrtvim herojima. Jo, sad se na kraju ispljuva Slarka, ja mislim, pošto je all chat, da ćete da vidite. Slark! You suck! E, koliko sam ja... Ovaj game je trebao biti snimljen live, ja se slažem, definitivno, zbog mojih reakcija u gameu koji su bile... Kad bacim Black Hole na trojicu, onda kad sam uvatio... I da li četvoro jednom bilo, ne mogu sad ni da se setim, sve svema, imao sam ok Black Hole-ove. I to baš onako i ključni su bili dosta i o, kako sam ja vrištao dok sam igrao ovaj game, pa vidi... To je trebalo videti, nažalost nije bio live. Nego onako, nemam pojma, inače, isto 3K MMR, mislim, 3200, valjda. Sad sam na 3300, napredujemo polako, sad ću vam pokažem game-ove, koliko imam MMR. Recent games. 3340 MMR-a. Eto, imao sam tu par luzeva s Enomancerom. Znači, ovaj game je mogao da bude bukvalno dobijen, ono, već je bio dobijen, ali kad imate debilu u timu nekad ne možete. Ovde sam onako igra s Bounty Hunterom, nit smrdim, nit mirišem. A Lion, ovaj game je bio brutalan, znači ja mislim da je bio jedan od najboljih game-ova koji sam ja odigrao s Lionom ikad. Što se tiče ne itema, ono, i tako dalje, nego jako sam brutalno igrao ovde s Lionom. Ali na kraju smo pukli, jel? Shadow Demon Kling, to su isto bili puknuti gameovi. A najviše mislim kad igram ovaj gameovi od po sat vremena pa puknem. Ono, Venomancer, Shadow Demon, tako. Ali u suštini, eto. Sad sam trenutno na 3340 MMR-a, idemo dalje, idemo na Road to 4K. Evo, ja sam igrao Lifestealera. I tako, dobro. Sve o svemu. To je to, hvala puno što ste gledali video, ako ste uživali ostavite like, podelite video i subscribeite se na moj kanal ukoliko još niste, želite gledate još Dota 2, a mi se vidimo u sledećem videu u Clipper, tada ostanite sjajni i pozdrav!